Dobro jutro, pozdrav svima, dobrodošli na još jedan video na kanalu Farmer Experience DP. Moje ime je Dušan Protić i danas bih vam predstavio kombajn s kojim mi radimo našu žetvu, odnosno koji koristimo za rad na našim njivama. Ono što bih hteo svima da se zahvalim jeste još jednom da svi oni koji su zapratili kanal, stavili neki komentar na prethodne videe, stavili like, to mi zaista puno znači. Zamolio bi sve koji nisu, a koji gledaju video, vama to ne znači puno, a meni je to značajno radi daljeg razvoja kanala da zapratite naš kanal. Također ono što do sada nisam spominjao jeste da postoji Instagram stranica Farmer Experience DP kao i Facebook stranica koju sam napravio. Također napravio sam prvu malu anketu na našem kanalu gdje sam stavio koliko ljudi je zainteresovano da uradimo jedan pregled ili kako Englezi kažu overview naše kombajna i vidim da je velika većina ljudi to naglasila, da bi voljeli da vide. Pa pre nego što to krenem, što se tiče nekih kombajna koji smo mi do sada imali na našem poljoprivrednom gazdinstvu, to su uglavnom bili, u 90% slučajeva su bili Claas kombajni. Naravno, na početku bili su Zmaj kombajni, 141, 143, 161, onda posle toga su bili John Deere kombajni, odnosno jedan kombajn 11 serije. Nakon toga smo imali Dominatora VX i Dominatora SL Maxi. Posle toga smo imali jedan kombajn New Holland koji je bio TX66, sa kojim smo bili izuzetno zadovoljni i kombajn koji se jako dobro pokazao. I onda posle toga smo prešli na kombajne Claas Lexion. Što se tiče Lexiona koje smo mi imali, tu se uglavnom radi o 400 serije. Prvo jer cenovno nam je još uvek najpristupačniji. Serije 5, 6, 7 i sad ove nove serije što postoje su dosta skuplje, pogotovo smatram da mi nemamo potrebe za te neke nove kombajne, jer mi zaista ne radimo neku veliku količinu zemlje, tako da i sa manjim kombajnima i starijima, ako je to lepo sređeno i u lepom stanju, je uživanje raditi s njima i jednostavno su oni pokazali za sada kao odličan odnos cene i kvaliteta. Što se tiče tih Lexiona, sad do sada smo imali dva samo kombajna, 440 i ovaj model koji se nalazi iza mene, a koji ću kasnije predstaviti. I ono što jeste malo kad smo kupovali tog Lexiona, uglavnom se ljudi, što je bilo teško prihvatiti, naravno ne samo poljoprivrednicima, već generalno u svim industrijama, to uvođenje velike novih tehnologija, puno elektronike i nešto, i onda se ljudi dosta zabrinu kako će se to sve pokazati. Mi do sada kada su te stvari nikad ni jedan nismo problem imali. Naravno, može da se čuje i drugačije iskustvo. Međutim, ono što je za nas karakteristično jeste da svaki kombajn kada dođe se lepo sredi, sa njive izduva se, očisti se, podmaže se, znači skloni se ta prašina koja je ostala od prethodnog dana i eto jednostavno se trudimo da predupredimo sve moguće probleme. Tako da sada da počinjemo malo sa predstavljanjem ovog kombajna i nadam se da će vam se svideti. Kao što sam rekao, prva dva modela su bila Lexion 440, a ovde se radi o kombajnu Claas Lexion 460. Ovaj kombajn smo uvezli krajem prošle godine, jer smo prodali naš prethodni Lexion koji smo imali i ovaj kombajn smo odlučili da uvezemo kako bi imali s čime da kosimo naše kulture. Što se tiče ovog modela tačno, radi se o kombajnu sa 6 slamotresa, kombajnu koji je 2001. godište i sad ono ko se malo zanima oko tog Lexiona, zna se da je ova šasija dole negde do 97. godište uglavnom zelena, a ovo je kao noviji model šasije. Što se tiče ovog kombajna, nadao sam da ima 6 slamotresa. U njemu se nalazi Mercedes motor, to je dosta bitno, ljudi dosta insistiraju kada kupuju ove kombajne da to bude Mercedes motor. Međutim, ono što bih hteo da vam kažem jeste da u prethodna dva Lexiona 440 mi nismo imali Mercedesov motor, a nismo imali nikad ni jedan problem sa njima. Nešto kasnije ću da snimim malo i taj motor.
napravimo jedan krug oko kombajna da vidite kako to izgleda. Malo mi je teško da se provučemo ovdje, pošto je uzak prostora da lepo sve stignemo da uhvatimo. Što se tiče ovog kombajna, znači kao što sam rekao, u njemu je Mercedes motor od 300 konja, V motor. Header koji imamo uz njega je C660. Oni dolaze u dve varijante, možete birati da li će da bude C ili V. Naravno, možete birati kad kupujete novo, kad kupujete polovno, kupujete ono što je ponuđeno. I mi smo sve u ovom slučaju, imali smo ponuđen C540 i C660. Na prethodnim kombajnima smo imali header od 5,40, ali kod ovog kombajna zbog njegove snage zaista nije praktično kupiti header sa C540, već je bolje se odlučiti za header od 660 iz razloga što je on zaista, evo ove godine smo s njim kosili za sada samo soju, jer generalno nije bio u potpunosti spreman u pšenici onako kako bismo mi želeli. Svaki kombajn koji dođe kod nas, uzmemo, prekontrolišemo ga pre nego što izađe prvi put na njivu. Imamo čovjeka, odnosno prijatelja koji se zaista razume u te kombajne, zaista poznaje moguće njihove boljke, moguće probleme, otprilike na koliko ranih sati se koji problem dešava. Tako da on je onako dosta tu detaljan što se toga tiče, tako da smo u saradnji sa njim zamenili određene ležajeve koji su bili već pri kraju, detaljno prekontrolisali sve što je bilo vezano za sam kombajn i onako spremili ga, pošto smo malo ušli u neku gužu, spremili ga tek za soju ove godine, gde su uslovi bili onako dosta teži za košenje. Međutim, kombajn se pokazao kao idealan, gde smo u soji vozili negdje oko 8 km na sat. Kažem 8 km na sat, kombajn mi mogao, da budem iskren, da ide i brže, ali je zaista bilo problem. Bilo je mokro, dešavalo se da nakuplja dole zemlju, kasnije ta zemlja ulazi u header, zaustavljaš se. Stvarno je bilo malo onako komplikovano za košenje. Što se tiče još ovog kombajna, znači broj radnih sati koje on ima je 2590 radnih sati vršalice i oko 3700 radnih sati motora. Znači, odakle je dovežen se, izgleda puno vozao od njive do kuće. Što se tiče još trenutno ovog kombajna, možete vidjeti da je on sada onako sređen, očišćen, jeste da u principu on je završio posao za ovu godinu, ostalo je još nekih 8 jutara soje koje treba da se pokosi. Međutim, to smo se dogovorili s našim prijateljem da će nam on pokositi. Da li će to biti u januaru ili kad ćemo dočekati da skinemo tu soju što je ostala. Pa ćemo onda s njim to odraditi. Idemo sada gore da snimimo malo motor. Morat ćemo ostaviti ovdje telefon. Znači, ono što je većini ljudi bitno jeste da se radi o Mercedesovom motoru, jer su stvarno motori, da ne kažemo nisu motori, već motorčine. Zaista retko kad se dešavaju problema s njima, nemaju, nisu potrošači ulja, nisu čak ni toliko veliki potrošači goriva, iako se ovdje radi o V motoru. U suštini, zaista je lepo sada sređen sam motor. Ono što jeste karakteristično, jeste da prilikom kupovine ovih kombajna, naravno to sad sve pričam kada kupujete nove, recimo ovdje na ovom kombajnu, ovaj motor dolazi sa ovim poklopcem, može da se desi da bude rešetka, bunker koji se nalazi ovdje, vidite da je zatvoren skroz. Ono što je kod njega jeste da ovaj model ima otvaranje bunkera na dugme, a ne mehanički kao što je to slučaj sa ostalim Lexionima. Naravno, to su sve neke, mislim na ostale Lexione ovog tipa, to je sve neka dodatna oprema koja se prilikom kupovine novog kombajna
dodaje, a verujem da zaista kada kupujete nov kombajn i kada stavljate sve te stvari dodatno, da to utiče i dosta na samu cenu. Sad ćemo da probamo da siđemo, pošto je ovde baš knap. Ono što bih vam pokazao, koliko možete sada da vidite, jeste da se radi o kombajnu sa 6 slamotresa. Malo je sad teže za snimiti, da probamo ako odaljemo kameru. 6 slamotresa, spitori su raspušteni, odnosno spitori koji služe za rasipanje slame su raspušteni, sečka je vraćena, evo može i odavde da se vidi slamotresi, sečka je raspuštena i spremna, jer je završila njivu, posljednju njivu koju smo kosili smo radili bez sečke, a i kasnije kada smo radili samo čišćenje kombajna smo ugasili sečku. Ono što je dobro kod Lexiona jeste da samu sečku možete da palite, odnosno vraćate u radni položaj time pritiskom na ovo dugme, sečka se pomera gore, udara u, da kažemo, graničnik i jednostavno tada dolazi do kraja kada udara u senzor i kompjuter registruje da je sečka spojena i da je spremna za rad. U suprotnom, ako nećete, možete da je pomerate, da je vratite skroz nazad u ovaj položaj kako bi vam sama slama ostajala. Ono što je isto, jeste da možete da pomerate sita, u zavisnosti od toga iz kabine, odnosno da ih pomerate i odavde, ali ono što je moguće jeste pomeranje iz kabine. Također što se tiče samih spitora, odnosno rasipača pleve, rasipača slame, jeste u stvari da ovde možete da odredite na ove položaje koliko široko želite da razbacuje slamu, što zaista zavisi i od samog, što je zaista bitno kada u zavisnosti od hedera koji imate, jer recimo nama se dešavalo da prethodni kombajn koji smo imali imao je heder 5,40, spitori su bili namešteni na jako široko i slama koju je on razbacivao, bukvalno je slamu bacao na ono što ćemo tek u narednom krugu kositi, odnosno u narednom prohodu kositi. Pokazao bi vam kabinu. Ono što jeste kod Lexiona i što se svi brinu jeste, nalazi se ovde. Znači radi se o njegovoj elektronici, odnosno njegovom, da kažemo, srcu ovog kombajna koji se nalazi ovde, gde se radi o tim štampanim pločama koje je zaista bitno da budu izolovane, da ne dolaze u kontakt s vodom, da nema puno prašine na njima i slično. Tako da to se zaista uvek trudimo da, mi smo tu stavili te gume, pa sada idemo u kabinu. Za sada, a i uglavnom prethodna 2 kombajna sam uglavnom ja vozio, pa se i sam malo trudim da to bude izuzetno čisto, jer zaista ako provodite ceo dan u tom kombajnu, bitno je da sam kombajn bude čist. Što se tiče same kabine, ono u suštini, ovo je vazduh na sedištu. Što je bitno kod same kabine jeste da, ajde, imate redovno menjač, 3 brzine, kompjuter, odnosno displej na kome je pokazan kompletan rad kombajna. Što se tiče ovih nekih dodatnih stvari, na ovo dugme se pali vršilica, otvaranje, automatsko otvaranje bunkera, što ću vam pokazati. Bukvalno, ako sad možete da vidite, na dugme se otvara bunker, što stvarno olakšava posao, ulenjuje kombajnjera. Evo vidite, sada ga ne otvaramo skroz, otvorit ćemo ga samo malo i evo ga, zatvaramo. Otvaranje lule, zatvaranje lule, ajde, sva 4 žmigavca, manje bitno. I ovo je pomeranje samog kontura. Što se tiče, ovo je gas kombajna i ovo su funkcije koje se koriste u slučaju rada sa uljenom repicom i u slučaju rada sa kukuruznim adapterima kada imate sklopivi adapter i potrebno ga rasklopiti i slično. Također, što se tiče, ovo dugme
sam preskočio, da ne mislite da je namerno. Nije namerno, već što se tiče ovog dugmeta radi se o autopilotu, gde ono što znam jeste da je ovaj kombajn opremljen autopilot sistemom, međutim, da bi taj autopilot sistem se koristio, neophodno je da i sam header bude opremljen sa istim sistemom, a naš header nije opremljen, tako da imamo polovični autopilot sistem. Što se tiče ovih dalje stvari, kao i na drugim kombajnima, na ovo dugme kada otvorite lulu radite kipovanje, što je dobro da vi nogom kontrolišete koliko ćete da, odnosno kako hoćete da zaustavite kipovanje. Što se tiče ovih gornjih funkcija, sami pomeranje retrovizora, funkcije klime, svetla. Sad ovde podešavate različite tipova svetla, da li ste u radu, da li ste u transportu, prednja svetla, zadnja svetla i naravno rotacija gde možete da birate radni položaj kada kombajn počinje da pali rotaciju na 70 ili na 100% u zavisnosti od toga kako vi odredite, i položaj koji se odnosi na put kada idete u transportu. Frižider u kojem može da se ohladi neko piće, naravno lampe koje su za noćni rad, do sada ih nismo koristili, i radio. Sada bih vam pokazao još nešto što se tiče samog kombajna. Sad ćemo da ga upalimo. Ajde da zatvorimo kabinu da se to manje čuje. Sad ste mogli da vidite, imali smo situaciju da nije hteo da upali kombajn iz razloga što je neophodno da ova ručica stoji u neutralnom položaju, znači ni napred ni nazad ka paljenju, jer bukvalno kompletna vožnja ovog kombajna se radi na ovu ručicu, gde imate paljenje samog hedera, ovde kontrolišete visinu, podizanje, spuštanje hedera, autokontor, dok se na ovaj kružić kontrolišu sami vitlovi. Sad što se tiče same table kombajna, možete da vidite u principu ta neka glavna tabla gde na ove, da kažemo 4-5 dugmića koliko ih ima, bukvalno određujete i šetate po tom meniju kako želite. Ono što bih hteo da kažem jeste da u ovom kombajnu se nalazi operativni sistem CEBIS. U malo starijim modelima se nalazi, odnosno isto Lexion 440, čak i ovaj s novim DIP-om može da se desi da bude ISO sistem. U principu oba sistema su jako jednostavna za rad i za podešavanje vaše mašine, što bi vam pokazao sada, gde vi bukvalno na samu da kažemo kružić možete da određujete šta vam je bitno u toku vožnje da podešavate. Pa recimo ovde podešavate koliki je zazor korpe. Sada je korpa nameštena na 20 mm iz razloga što smo radili određeno čišćenje, pa je bila skroz otvorena. Podešavanje vetra, gde sam vetar regulišete na, pojačavate ga na ovo dugme plus, smanjujete na minus. Obrta je doba, naravno sad su 0 jer na kombajnu nije upaljena vršilica. Osetljivosti slamotresa, osetljivost sita. Na ove funkcije ovde možete da podešavate gornja i donja sita u zavisnosti od toga koja hoćete da štelujete, kako bi jednostavno odradili ta neka fina podešavanja kombajna. Ono što je takođe dobro kod ovog sistema jeste da izborom na samu kulturu možete da odredite kulturu koju želite da radite sada, odnosno u tom momentu. Izborom te kulture postavit će vam se parametri koje je sam klas preporučio, ali vi možete da jedne godine kada odredite parametre za soju, za kukuruz, za pšenicu, da postavite te parametre, snimite ih tako i svaki sledeći put kada ulazite u njivu, ako radite soju, naravno te godine, pravi taj odlazak na njivu, podesite, samo uzmete parametre koje ste prošli put stavili, izaberete to i na taj način izbegavate da svake godine radite podešavanje kombajna. Ono što jeste činjenica da nijedna godina nije ista, tako da je svake godine potrebno napraviti određeno podešavanje kombajna i iz tog razloga je neophodno
da uvek nešto ili stegnete, smanjite vetar, povećate vetar, otvorite sita, zatvorite sita, povećate zazor u korpi, smanjite zazor korpe. To su neke stvari koje normalno, verovatno znate i bolje od mene. Sad, ono što bi isto volao da vam pokažem jeste, sada sam došao do pokazatelja koliko ovaj kombajn ima radnih sati, gde recimo 3794, pokošeno 6000 hektara, znači radni sati vršalice 2595 radnih sati. To bi u principu bilo to što se tiče ovog kombajna. Ako imate još neka pitanja, stvarno kombajn je onako tema o kojoj možemo pričati uz to bukvalno u velikom broju video snimaka. Međutim, mislim da je to zaista lepše da se snima ne kao neki overview, već da se sam taj kombajn snima na njivi i da se snima kako on zaista radi i kako biste zaista videli koliki je njegov učinak. Evo, još malo bih vam pokazao njegov header i on je naravno spreman, parkiran, garažiran, ali evo možete da vidite. Znači ovdje se nalazi njegov header, to je za sada kombajn sa najvećim headerom koji smo mi imali. Evo, ako malo da prođemo kroz setvo spremač, radi se o headeru C660. Kao što sam rekao, to je najveći header koji smo mi do sada imali i onako malo smo se uplašili kako ćemo, pošto nisu naše njive toliko velike, kako ćemo se okretati u njivi i raditi s njim, kako kopira teren. Međutim, zaista Klas je to napravio, gde je rad sa njegovim autokonturom, ako je dobro podešen, zaista ne predstavlja neki veliki problem za rad i mnogo olakšava rad samom kombajneru. Takođe, hteo bi svima da se zahvalim. Ukoliko imate neka pitanja, pišite komentare, stavite like, zapratite naš kanal i izlazite sa predlozima šta bi mogli da snimamo još preko zime. Hvala vam svima, sve najbolje vam želim, pa se čujemo.